Pozdrav, dragi moj. Danas se radi. Krenula sam sa krećenjem, u stvari napolju sa farbanjem, ne? Jer zaista mi je smetalo i smeta mi još uvijek, ne? Kako su ostavili ovdje. Tako da sam ja odlučila to sve lijepo ofarbam u belo. Bar što se tiče spoljašnjeg, ne? Ograde i ostalog. A u isto vremeno farbam isto i moju sobu. Odlučila sam skroz da promijenim izgled sobe. Vidjela sam na YouTube-u jednu devojku kako to radi. Zaista ono radi predivno, ali ja sam se odlučila za onu venecijansku epoku. Jer zaista mi se sviđa njihov stil kako su nekada živjeli, kako su imali one predivne ormare i tako dalje. Tako, pokazat ću vam kada završim. Znači, kreći se, ne, to je stvari, izvinite, ne kreći se, kreće se tamo u avgustu, soba moja, sad se farba unutra i farba se napolju. I vidim, bogam, danas kad sam ustala, s obzirom da kiša ova pada, ne, kiša je bila i danas, vidim kako paradajz lijepo raste, poslije ću vam pokazati, skoro, više od 50 cm, znači on je, i vide se baš oni lijepi, zeleni, mali paradajzi koji će normalno da porastu, da se pretvore u crvene, ne. Tako da sam baš zadovoljna. Mislila sam da ću završiti sve na vrijeme i da reko ima da uživam u avgustu. Čak šta više, ja sad u petak idem na more. Reko, uživat ću, u petak ću ići, ali što se tiče avgusta i sljedećeg mjeseca malo puta ću ići, mada zove me Eduardo, s obzirom da treba da upoznam njegovu novu, on kaže prijateljicu, ali nije prijateljica, to svi znamo, ali nema veze, samo da se on oženi i da sebi stvori familiju, jer zaista posle toga otiće sve ono što je zaradio Điđi, otiće, znači, zemlji. Ali vidjet ćemo polagano, znači, vrijeme mu je, boga mi, sad ima 40 godina, skoro. Tako da, eto, trebalo bi da se ženi. Ja mu stalno pričam, ali on mene uvijek kaže, šta ti znaš, ti treba da uživamo, ti budi sa mojim babom, ja volim da izlazim i to je uvijek tako izgovor, ne? S obzirom da Eduardo je mnogo težak, mislim, što se tiče ti stvari, ne možeš s njim zaista popričati. On zove samo kad je neka nevolja, kad napravi udes ili kad pokvari ocu auto, tako da, eto, tad zove. Kad su u pitanju devojke, znam da mi je rekao Điđi da su bili na moru 3 dana i kaže bila je jedna devojka koja se zove Federica, koja je advokatica mlada, lepa, ali Điđi ju se ne sviđa, je previše mršava, ne znam, ima preveliki nos, ma šta tebe briga, kakva je ona, mora, ako su oni ono, ok. Ali izgledam se da nisu, ona se njemu sviđa, on se njoj ne sviđa. Tako da, zadnje što sam čula, ona je rekla, kaže, treba, kaže, da nađeš posao. Ja mislim, stvarno, lutko, s obzirom da smo pričali, ja je ona, kakav posao, tata mu je zaradio za ceo život, ne znam koliko stanova ima na njegovom imenu, ima 2 kuće u Bolonji, znači u centru Bolonje, ima firmu, pa hoćeš da je Eduardo isto radi, pa uživaj devojko, mislim, da misliš ti o poslu i o penziji, ne, penziju je Edo sam sebi plaća, što se tiče posla, ima od tate, sve to njegovo, ne, ne ide to nikom, to ostaje sve Eduardu i samo Eduardu, znači, s obzirom, ali ako normalno da Edo bude imao djecu, što se ja zaista nadam, a Điđija baš boli uvo, da se to odmah prepiše na ime od deteta, jer s obzirom da ja poznajem Edu, znači ja znam gdje će to da ode. Mnogi mene sad neće razumjeti, počet će kritike oko mog partnera, ali mene baš boli uglavnom. Na prvom mjestu su deca, što se mene tiče, znači, s obzirom da, eto, ja mu stalno vičem Điđi, prekin više da radiš, i često se posvađamo, znači dosta više, 72 godine, ne znaš ni ti šta imaš, čoveče. Nekoliko lokala koje si izdao, nekoliko stanova koje si izdao, kancelarija koje si izdao, znači tvoju kuću, stanove u Riminu, dosta. Ali njemu se to sviđa, kaže, ne može da bude u miru, ne, on mora da potpiše ugovor, da ide u banku, njemu se to sviđa. S obzirom da je u penziji, mislim, ne bi trebalo, ali ajde, neka radi, nema veze. Dok ne vidim da je ono skrhan sa poslom, te onda povučem onu liniju ili ovdje ili tamo. S obzirom da ja tamo neću da idem, prvo što volim životinje, a tamo zaista u stanu snimit ću vam Điđijo stan. 200 kvadrata, sve je ono kako treba i zaista sve je urađeno sa stilom i da je onaj
namještaj stari, onaj koji je zaista, kako da kažem, koji imaju samo kolekcioniste, ne? Tako da moje mačke to sve živo, znači pogrebale, tako da nema ništa od toga. Može, ne da može, mora on doći ovdje, znači ili ćemo se preseliti u Rimini, mada ja sam ono, da ostavim mog oca nikako, znači. Ali s obzirom da je Edo u Bolonji, nekako ćemo naći neki način da svi budemo dobri, ne? Da svi budemo dobro. E sad, brbljanje o mom partneru, šta god da napišete što se tiče mog partnera, idete odmah u blok, mislim. To zaista ne podnosim. Što se tiče te odluke da ja želim da on ostavi sve njegovom unuku ili unuci, kada, ako Bog da, to je moja jednostavna odluka i stojim iza toga. Znači, što se tiče Edvarda, i on me isto radi, ne kako ja kažem, ali s obzirom da ništa ne radi, znači on samo uživa, slaže se. Tako da, to je to. E sad lepo se vratimo meni, mom poslu, jer ono tamo nije njihovo. Nije moje, izvinjavam se, to sve kao što sam rekla ide na ime od unuka ili unuke. Daj Bože samo da se rodi neko dijete, znači šta god da je, muško, žensko, nema nikakve veze. Vidite paradajz koliko je porasto, ljudi moji, znači sve cveta. Ja sam zaista prezadovoljna. Da sam znala će ovako lijepo biti, odavno bi se znači preselila ovdje, ne bi čekala, ne znam, ne potrošila onolike godine gušeći se smogom i tako ostalo, ne? Ali nema veze. Evo, sad sam tu. Samo da sam znala da ima ovoliko posla, ne znam. Jer ja svaki sedmi dan, skoro tako reći, počupam travu i ona ponovo poraste. Ne znam šta da radim. Danas sam vidjela da ima dosta mrava ovdje. Čak što više ofarbala sam 2-3 mrava, jer zaista idu svuda. Tako da su isto postali oni beli. Ali ja se nadam zaista da ću završiti tamo baš do avgusta što se tiče farbanja, što se tiče svega ostalog, ali verujte mi ne. S obzirom da vidjela sam vaše kuće, od nekih od vas zaista su predivne, znate same koliko ima posla, znači ne možeš to završiti. Prvi put kad uđeš, kad kupiš kuću, tu treba se radi najmanje godinu dana. Ja mislim da će sljedeće godine već imati sve ono na svom mjestu i sve kako treba. S obzirom da sam i ove godine pogriješila gdje šta da sadim. Te hvala Bogu, naučile su me moje pratiteljke sa kanala. I uvek kažem hvala im i treba, mislim, da mi kažu i kritike i da sam dobro uradila i tako dalje. Sinoć sam pričala sa Janom do kasno. Ne spava Jana, ne spavam ja. I pričamo o kišobranima. Neko je tamo uvredio, sam ja. Pa ja nisam tela ja da vas uvredim. Ja ne znam zašto svi toliko vređate. Što svi toliko ljuti. Vi ste neke majke ljutice tamo. Ne, ne. Ja sam samo rekla da treba da stavite neku ceradu. Pokrijte od ozgo cijelu farmu. Insistiram na tome. Znači, čuj. Kako je to nepoštovanje prema najpoznatijoj ličnosti dole, mislim, jeste vi normalni, mada nema veze, insistiram, znači, voleo bi to i on, samo neće da vam kaže, pa sad zamislite vi, da vi pokrijete, znači, stavite neku šatru po cijeloj onoj, kako se kaže, farmi, tako kad on šeta, da šeta, i da, i trava isto, trava zelena, non stop, i kad on šeta sa ovcama, sa psima, ne, da bude sve onako mekano, udobno, da mu bude hlad kad je sunce i da ga štiti od kiše, ne. Što se tiče pasa, vidjela sam onog psa jadnog, vidim da hramnje, grehota Božija, i Zorica, Šica isto kaže, da, šta reći ljudi moji, kad ljudi ih dobro drže, ne ljudi ih nikako ne drže, ali vidjeli smo svi u parku kako on bio onog jadnog psa, stoga kad ste vidjeli taj video, znači kako je okačio ono, kako je snimio onog vuka, znači to treba da vam je odmah jasno o kakvoj osobi se radi. E tako, znači nisam htjela da vas uvredim, duše brižnice, moje htjela sam samo da uradite nešto lijepo za tog vašeg dole Svetog Petra. Uglavnom, ja sam zaista ljudi moj u poslu. U poslu. Šta da vam kažem, mislim. Šetajući YouTube-om, vi znate da vam izlaze video od drugih osoba. Izašlo vam video od jedne devojke. Devojka ima mali hendikap, muca kad priča, ali zaista ono, iz početka vidi se po videima nežna devojka, divna devojka,
kulturno je pričala i traži da se podrži, ja se upišem u njen kanal, tako da ona se žali što je zezaju. Ne, ja joj napišem komentar da si prelepa, si predivna, si, nemoj da se brineš, ajde, idi napred, ne. Kad juče se dešava da Zvonimir, ja mislim da je to Zvonimir onaj što ima kanal, da je zvao, a ona bahato kaže, zove me Zvonimir, dosadan je, kaže, odgovor, neću da mu odgovorim, ali neću da mu to kažem u lice, jer on prati, on je moj pratilac na YouTube. Ja napišem poruku, alo, pa te upravo si rekla svima da je dosadan. Kako se to ponašaš, bahato prema tvojim pratilacima. Ljudi moji, kada nas opali devojka, 22 godine, kaže ona meni, tipa, pa haloba. Ona inače iz Zenice, pa haloba, pa tipa, pa ne znam kako je rekla, dušo, paze ovako. Što se tiče teta Zore, ja inače podržavam mlade osobe, ali ti si, da si ti moja ćerka, ti bi ovdje ribala jedno možda 15 dana, te bi onda išla da budeš humanitarna osoba u zadrugu za zaštitu životinja, te bi onda naučila lijepo ponašanje i morala bi da opereš taj šporet u kuhinji što je sav mrljav, masan, pa tek onda da snimaš. Znači, ali nema veze, ajde, ti imaš 22 godine, šta ja tebi da pričam o životu. Stav taj karmin, držte nokte i cupkaj tamo na TikToku, na YouTube. A ljudi moji, znate mi koliko se promijenila ova današnja omladina? Zamisli te male, kaže, haloba, alobona, ne moja ti doći to da ti padnu sve te tatuaže što imaš lažna sebe, ali nema veze. Budite, morate biti strpljivi, mislim. Šta da vam kažem? Grde, dobro je dok ne biju. Bože, dragi. Aj, joj, ne kulture. Mislim, ja sam na Suznom kanalu. Suza je zaista kulturna devojka. Podržavam takve osobe. Ajoj, bre, ova mala, a naopako. 100 reči na jednu. Ali nema veze. Ljudi, 12 minuta i 6 i 9 i 10 sekundi. Ako bude mogla, ja se nadovezati. Ako ne bude mogla, ja se lijepo vraćam mom poslu. Želim vam mom poslu, mislim. Sad još malo će da padne mrak. Posao je završen, padala i kiša. Ako ponovo padne kiša, moram farbat ponovo, ali nema veze, mogu ja to sve, mislim. Pozdrav, veliki poljubac za sve vas, čujemo se.